Svaka vam čast. Dragi gledalci, nastavljamo sa našim programom. Evo, ja se nalazim u jednom dobrom, lepom društvu sa pevačima i sa solistom na gitari Ljubišom Belkićem. Sad ćemo da obavimo jedan mali intervju. Počet ćemo sa Malom Gagom. Nju zovu Mala Gaga, ali ona pevački toliko jaka da stvarno zaslužuje nešto više od toga. A dobro, ostalo je tako zato što je Mala Gaga malim rastom. Ja mislim, zbog toga je to došlo. Jeste, jeste. A što se tiče rastom pesme, ti si velika Gaga i tekako. Nego kaži mi, Gago, šta ima novo, šta se dešava sad kod tebe. Znam da si radila ovu novu pesmu, ja mislim da se zove Oko mene... Oko mene ludi život. Ludi život. Pre svega hvala vama na pozivu i hvala na komplimentima. Pesma Oko mene ludi život rađena je nešto pred novu godinu, ali eto, nisam stigla još da je reklamiram, reklamiraću je, ali eto, zavrtilo znači, se. Znači, to je sveže, novo. Sveže, novo. Uglavnom, ti si sve radila na jednom mestu i znam da si radila sa Patalom. Jeste, sa Patalom, i to nije uglavnom prva pesma. Provereno. Da. Provereno već treće, četvrta. Ja ma više, ima ih više. I više je. Tako. Možda desetak. Da, ima Pola srca, sin je moj, imam sina, imam i čerku. Rodio se mali Dasa, ta pesma, eto da se ne zaboravi, to se traži baš. To su već poznate tvoje pesme. Jeste. Bez obzira na to, ti ne živiš samo od tih pesama, tebe zovu sve kolege, koliko sam ja primetio i znam da radiš sa Milanom dugo. Jeste, radim sa svima, ponajviše sa Milanom. Primetio sam da ti je veliki repertoar i da su gosti vrlo zadovoljni, da i ova omladina kad traži ovo, ti sve to pevaš. Nije pa mora, važno od mora. Čije su pesme. Ja se ne stidim, ako pevam je hit sve. Pesma, jest, sve je hitove, pevaš. Da. I pevaš sve žanrove, što je najvažnije. Pa uglavnom, dobro, ne mogu baš sve, ali trudim se da ispoštujem svako, koliko mogu. Važno je da su svi zadovoljni. Pa ja se nadam da jesu. Hvala tebi što si ti došla. Hvala vama na pozivu još jednom. Ulepšaš ovu emisiju i da sa tvojim čarobnim glasom ulepšaš i atmosferu, pa da nastavimo dalje sa našim Bokijem. Boki, dobroveče, tebi sam dobro već rekao šta ti treba da radiš. Nije dovoljno samo da ideš kao radni pevač, moj ti je savjet da radiš na sebi, da napraviš sebi neku pesmu koja tebi leži, da tebe, da napraviš ime, kao ličnu kartu. Nema tu šta, to je moje mišljenje. Jel spremaš nešto, jel se radi nešto? Sprema se pesma, uskoro će biti nešto novo. Biće nešto novo i od mene. I prva tvoja pesma. Prva moja pesma, tako je. Dobro, želim ti sreću. Najvažnije je da u tom poslu pogodiš, da pronađeš sebe gde, kakva je pesma, kakvog raspona, jer ti tako divan glas imaš. Imaš, Boga mi, i kvalitetan. To već ne zavisi od tebe, to je od kompozitora. Čućemo i vidjet ćemo. Hvala puno. Sljedeći gost je pored mene moj brat Ljubiša, koji je, rekao sam, dugo godina smo mi bili vezani. Orkestar je napravljen. Radili smo svugde po Evropi, svirali smo samo koncerte jedno 3-4 godine. Naša saradnja traje dugo. Kad je počeo Ljubiša da sarađuje sa mnom, da radi, da vežba, pa ono kad se skupimo i vežbamo, često puta moj otac Boga rekao je meni, ne puštaj ga napred, neka ga nazad. A ja kažem, zašto? U to vreme on nije mogao da razume da gitara svira solo, ta su gitare bile samo da prati harmonikaš, jel tako? A mi smo onda napravili orkestar i bas i bile su tu i ritam, gitari, sve. I onda je moj otac zamerio meni, zašto da svira gitara napred? Ja kažem, ti to ne razumeš, tata, to je solo gitara. On ne prati, ni on Marko iz Banjana da prati. To samo Marko iz Banjana prati. I tada, tako, radili smo dugo godina i uspeo sam, hvala Bogu, sa mojim bratom, sa mojim orkestrom. Znam da jednom u Parizu smo svirali i da je pokojni Novica Urošević, legenda naša, iza zavese onako pogledao, tad smo svirali ja i ti, Bora, to je troje, pokojni Omer,
Ižikica Bubnjeve. On je meni rekao, ljudi moji, pa zar to samo vaš četvoro, znači bilo petoro, svirate, kad ja sam mislio da 12 sviraju. Ti si tad imao to solo gitaru, pa si imao ove moderne te, ovaj, kako da kažem, registre i boje. Tad se to novo bilo, ti si prvi to. Jeste, to je bila gitara, normalna gitara, samo imao sam neki Korg synthesizer, koji je tako neke sintetičke boje imao i to je bilo nešto novo za ovo područje. To sam ja prvi počeo sa time da sviram i to je bilo mnogo interesantno. Da, tad u ono vreme da bude saksofon, da bude truba, to nije bilo. To je bila novina, da. Kao ovo vreme sad, kao što sviraju klavijature, no, moderni instrumenti, sve to. Međutim, vezano za ono, kad smo mi bili deca, kad smo bili u srednjoj školi, ja i naš brat, pokojni Omer, Meca je isto bio sa nama basista. Ja se sjećam jednog momenta kad si mi dao zadatak da ja ovoga Mecu napravim za 3 ili 4 meseca da ga napravim da svira bas gitaru. To se sjećam odlično, kao danas. I zbog toga što sam ja njega pripremao da svira bas gitaru, ja sam u srednjoj školi imao 3 jedinice. Inače sam bio mnogo dobar džak. I na kraju krajeva ja sam to i uspio da popravim. I kad smo mi počeli da sviramo, onda je došlo do erupcije u prvu u Obrenovcu. To je bio orkestar, jedan neviđeni orkestar, gde je svako znao svoj posao, šta radi. Imali smo jednog ritam gitaru, Brka, Zoran, Bradanj. Da, imali smo te probe. Ja sam striknuo samo ili vuko linije ili sam svirao neki solo ili tako nešto i tako je počelo to moje solo sviranje. Da, ali onda ste osnovali orkestar zvani Bumbari, pa ste onda snimili sa Momčijom Stanojevićem iz televizije. Bili ste popularni. To je sve, ali davno, hoću samo da kažeš, naši koji mene i tebe znaju godinama, i prijatelji, i naši fanovi, sve, znaju koliko smo mi bili vezani, znaju gde si ti počeo i gde smo noći provodili vežbajući do ujutru, pa nam onda... Jeste, to je tačno. Vina, skuva, kafu, sve, pa doručak. Sve ove moje, što kažu, one tehniku sviranja, sve sam upoznao sa tobom i... Što i... kaže, od tebe sam pokupio maltene 90% znanja. I tu istu školu koju si ti predavao deci, ja sam to preneo isto. Vi ste preneli na vaše instrumente. Isto, i ti i Moš. Isto, tako smo i radili. I meni je drago, ja se ponosim sa vama. I sa tvojom decom. I meni je drago što te poznajem i što si moja familija isto. Nego da ne zapostavimo, imat ćemo još emisija. Ja imam, ne znam, ja sam srećan kad sam pored vas. I podržao sam Milana zato što je on je nekako imao tu ideju da eto se skupimo da napravimo taj Dimić show, a da svi učestvujemo. Jel Milan, on vidi se da sarađuje sa svima i pruža mogućnost i svim školama i pogotovo naš. Ja imam jedan predlog, to sad neka bude jedan predlog za neko od nekih narednih emisija. Napravimo jednu spektakularnu emisiju, tako reći, da mi koji smo ostali živi, znači Žikica, Baron, Moša, Bora, Dida, ja i ti, da jednu od narednih emisija da napravimo jednu emisiju onako, da se posjetimo, da ljude malo posjetimo onih starih dana našeg Melosa, eto tao. A to ti je dobra ideja, to onako pred smrt da uradimo. Može i tako, a može i drugačije da se tumači, ali to je moj predlog. Nakon toga, pošto mi budemo osvirali, naša deca, koji su naši zamenici, da nas menjaju i u istoj emisiji. Da, ali zaboravio si i Didinog sina. Ne, nisam zaboravio. Ja sam rekao naša deca. Naša deca. Znači, mora bi onda dođi iz Nemačke i da... Znači, idu roditelji... Pa onda deca. Pa deca. Unučadi ne. Možda ćemo iduće godine da naši unuci da dođu na red. Ali za sad još ne. Eto, to je moj jedan predlog. I ovom prilikom pozdravljam sve naše
ljude iz celog sveta, pogotovo našu koloniju, naš Obrenovac, naše rodno mesto gde smo mi i počeli sa muzikom i gde nas ljudi svi poznaju, a eto sad doživili smo čak i hvala Bogu i ceo svet u Evropi i opet smo zajedno. Nego da nastavimo sa našim Dinom. Dino, dobroveče, opet po drugi put, hvala što si naš gost, nama je drago da si u ovoj ekipi, još draže bi mi bilo da što više sarađuješ i da radiš, što to je toliko kvalitetno pevanje, da kao i što sam rekao, mnoge zvezde, ti možeš da budeš zamena za neke velike zvezde gde naš narod traži. I ja bih voleo da se to obnaruduje, da se čuje, da se zna. Ako kažemo, ne može recimo dođe Enes, da dođe Dino, da to narod prihvati. To je moja želja. Toliko ja želim tebi. Hvala vam puno, hvala i želim da se zahvalim što ste me pozvali na Dimi Show. Bilo mi je drago da gostujem večeras, naravno sa mojim bratom Milanom Dimićem i orkestrom. Hvala na takvim lijepim riječima. Ja te znam dugo godina, ali ti si toliko napredovo, imaš i divne pesme. Ja sam poslušao, imaš neke tvoje hitove. Dva sina je bila. Pa ima dva sina. Prva, a nova je ova. I opet u kafanu iću, onaj stari biću. To mi se svidjelo. To mi se svidjelo, jer to je ovaj rečeno tačno kako jeste. Pa jeste. Čovjek koji je naviko da pije, i ako ide... To je muška pjesma, baš muška. On će da ide opet. On će opet da ide. On će i ostati u kafani i umrijeći u kafani. Da. Baš tako. Baš tako. Znači, ovi pijanci ostaju pijanci. Da. A to nama dobro doći. Mi živimo od njih. Oni vole muziku, oni vole da piju i uživaju u svom životu. Ja bih da ti malo sad morali... Ipak mislim da to nisu pijanci, nego to su ljudi bojemi koji vole da žive život. Bravo, kafanski, kafanski život, i normalno alkohol pomaže da u tom bojemstvu i dožive taj širok spektar. Eto, to bi ja samo trebalo. Hvala. Bravo, Ljubiša, bravo. Pa da nastavimo dalje sa pesmom. Pitao ga gde sam Miladića. Prije kromi ne mislim, ne mislim. Kator su novoj noće, lagama de vojčelem, vojčelem. Kator su nove na se, lagama de vojkelem. Dari lumja, ki lumja, rodama de jekčora. Thank you.
šora sa povodom kindena, e, kindena. Kod te tekne mučora sa povodom kindena, tari lubja ki lubja, rodama ge je šora. Thank you.
opet u kafanu iću, onaj stari biću, meni nisi neodila, znaj. I opet rujna vina piću, lijepe žene ljubit ću, a ti pati što je došao grad. I opet u kafanu iću, onaj stari biću, meni nisi neodila, znaj. Rujna vina piću, lijepe žene ljubit ću, a ti pati što je došao kraj. Dragi gledaoci, to bi bilo sve za večeras u ovoj našoj četvrtoj emisiji. Zahvaljujem se svim kolegama, ritam sekciji, našem Duletu, kumu našem, bubnjaru. Zahvaljujem se našem kumu Branku, koji je došao iz Minhena specijalno za ovu emisiju, našim dragim kolegama, pevačima, previ violinisti. Hvala vam svima i pozdravljamo sve naše prijatelje, naše fanove, naše gledaoce. Nego, šta ti misliš, Dule, o ovoj emisiji? Ja šta mislim? Lepa emisija, sviđa mi se, sve ok. Dobro si rekao zadnji put da ja nisam znao da držim palice dok nisam počeo sa njim da sviram. Da. E, zato sam ih ja ovako danas na ovoj emisiji poneo i lepo da ih poklonim Milanu Dimiću. A znači vrač. I da mu se zahvalim za sav uspeh što sam pored njega ja stekao. I to je to. Neka ostanu ovde na svakoj emisiji da budu tu. I to pa, je to. Pa kad Eljec, dođeš opet možeš da ih uzmeš. Da ih samo pozajmim. Da se poslušiš. E, to je to od mene. Hvala tebi. Evo, Boki naš. Šta da kažem, prelepa emisija. Hvala na pozivu. I nije vidimo zadnji put. Ponovo. Vidimo se ponovo. Srađujemo hvala zajedno tebi, sve. E, hvala. Naš Preva. Šta da kažem, hvala na pozivu. Drago mi je što sam stalno s vama ovde. I čast mi je. Želim da pozdravim sve moje prijatelje. Moj kuma Žiku i Kekija isto da pozdravim. Sve naše kolege i želim sve najbolje svima. I da dugo sarađujemo, Milano, tako? Eto. Čast ti je što ga znaš, što ga imaš. Tako je. Naš pa, kum, Branko. Pa, prelepa emisija, šta da kažem, svaki put ću se odazvati. Ovo samo ciganske duše mogu da zamisle ovako lepo. I da pozdravim sve moje kolonijaše, Obrenovčane, i Minhen moj, eto, tako. Hvala, Branko. Evo naša Gaga. Evo, ja ću pre svega da se zahvalim na pozivu vama i mom bratu Milanu, hvala. Kad god me budete pozvali tu sam, odazvaću se i želim vam tu emisiju da dočekate. Hvala, Gaga. Eto, i lepo je biti ovako društvo. Naš Dino. Pa također isto želim da se zahvalim mom bratu Milanu Dimiću što me je pozvao na njegovu emisiju i da Bogdom dočekamo još emisija i da smo svi zdravi i živi i da steknemo onaj naš cilj za kojeg se borimo. Hvala. Hvala, Dino. Evo, Milan hoće isto nešto da kaže. Ovako, zahvaljujem se svim mojim dragim kolegama, ovde mnogo dragim kolegama, i mom dragom kolegi Dušku, kojemu odmah vraćam palice ovako, i da se što pre vrate palice kod njega u ruke, da, tako da, ovo je malo šale. Normalno i zahvaljujem se svim gledaocima i svima vama koji nas volite i poštujete i zovete i kod kojih sviramo i kod kojih radimo vaša veselja, tako da tu smo za vas uvek svi, kao i što vidite, pozitivni, puni muzike, emocije i dobrog raspoloženja, smeha. Eto, tako da smo živi i zdravi samo 1000 godina, ljubimo vas, volimo vas, vole vas Dimići, vole vas cela ekipa, muzičari, Beč i Kalinić, Piromani. Idemo dalje, Stubrine, ima, muzička ima kolonija sve. I tako, Kragovac, pozdrav za sve, za celu Srbiju, za ceo svet. A najveći pozdrav za našu produkciju, za televiziju Planet. Tako je. Za urednika,
i za našeg Žiku, za Đanija, za sve koji rade, za kamermane koji nas prate i koji i vole da slušaju našu muziku i lepo se ovde provodimo, tako je fina atmosfera da jedva čekamo da dođe. Mora da kažem za kraj da će biti još nekih par emisija. Posle ćemo imati letnju pauzu, kako kažu Švabe, urlap, kompletan juli i avgust. Naravno, znate da smo u Srbiji svi, kako mi kažemo, sezona, odmor i od septembra startujemo. Ne propuštajte ni jednu emisiju, ni slučajno. Spremamo mnogo lepo nešto za vas, neka ostane iznenađenje, ali baš se ozbiljno organizujemo od septembra sa emisijom Dimić Show. Pozdrav za sve vas. Hvala vam, gledajte nas opet. Ćao. Ćao. Neka ljudi svakog dana nekom žuri, a ja nemam kom. U mojoj sobi samoća i tuga odano su pronašle svoj dom. Reka ljudi svakog dana nekom žuri, a ja nemam kom. U mojoj sobi samoća i tuga odano su pronašle svoj dom. Ja bi se otjera lažna nada nek uđe u sne, rečima obriši suze kao što si ranije. Ja mi se otjeraj tu, bar lažna nada nek uđe u sne, rečima obriši suze kao što si ranije. Živim ko svi i ne znam opet kako bi bilo kada bi opet došao ti. Sklanjam se, bežim od ljudi, ne znam sama da živim ko svi i ne znam opet kako bi bilo kada bi opet došao ti. Kome da krenem, kome da pristam, svoje samoće se stidim. Reka ljudi neku žuri i svoje sobe ih vidim. Kome da krenem, kome da pristam, svoje samoće se stidim. Javi se, utjeraj tu. Reči ma obriši mi suze.
bar lažna nada ne kuće u sve, rečima obriši mi suze, kao što si ranije. Ostavi mi makar sina.
da ga voliš isto ko i ja. Ali te molim, ne vodi ga sobom, nek mu u dan baš nešto sija. Želim bar njega, da nisam s tobom, nek mi u dan bar nešto sija. Želim bar njega, kad nisam s tobom. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna pratnja. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sija. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je bolna pratnja. Odnosiš sreću, odnosi sve, ostavi mi makar sina. Još o nama ljudi pričaju.
večna leta, sloni mi smo kod dva sveta, nismo mogli više zajedno. Koga sam ja to volela, vidim se posle svega, za nama tu da je ostala, kad sam izgubila njega. Svega za nama tuga je ostala, kad sam izgubila njega. Žalit ću te mnogo godina, da učinim srećo jedina. Kuda sada posle tebe, i dok pitam samo sebe, nismo mogli više zajedno. Kuda sada posle tebe, i dok tešim samo sebe, nismo mogli više zajedno. Sve će zvezde biti tvoje, jer ja te volim više od svega. Volim te kao oči svoje, jer ja te volim više od svega. Volim te kao oči svoje, kako umem, kako znam i što ne. Sve za tebe stvorit ću, na dar tebi doneću, kako umem, kako znam i što nemam da ti dam. Sve za tebe stvorit ću, na dar tebi doneću. Ajmo prevo! Jer ja te volim, volim više na svetu.
volim te kao oči svoje. Kako umem, kako znam i što nemam da ti dam, sve za tebe stvorit ću, na dar tebi doneću. Kako umem, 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 kako znam i što nemam da ti dam, sve za tebe stvorit ću, na dar tebi doneću. Thank you.
da te varam iz dana u dan, ali tvoje srce zna da si moja ljubav jedina. Ali tvoje srce zna da si moja ljubav jedina. Sve si mi ti, sve sam tebi ja, nismo jedna duša, a tijelo smo dva. Moja krajice, moja ljubavi, nema sile koja može da nas rastavi. Moja krajice, moja ljubavi, nema sile koja može da nas rastavi. Fuck on Justin.